Ovako idemo. Dušan baca frizbi mutnom na razdaljini od malo veće od 20 metara. Ako mutni ugodi zubima taj frizbi, ja radim 100 sklekova. A ako mu Dušan tom prilikom izbije zub, ja ću raditi 500 sklekova. Zub! Ćao ljudi, dobrodošli u naš novi vlog. Danas, kao što pretpostavljate, 1. maje. A mi govorimo o hrani, tako je, jašćemo roštilj. Ja sam uspio da sasnim bagija i kameru. Malo sam morao da improviziram, pošto kamera stalno ispada napolje, ali... Inače, doneli bi i drona, ali sam ga ja slučajno sjebo. Mutni ga je muški onako iskrivio. Pošto je vetar jak. Evo brat, ideš ga vrati. Uči, majmune! Vrati ga nazad! Nemoj ga rotirati, daj. Vrati ga nazad! Gdje je Aljak? Bravo, mutne. Još jedan. Da. Quality vlog content. Ali dobro mutno, brate, kidaš masu, Brutalno, brutalno. Dušan, jesi pono krompir za roštilj? Ja sam vegan. Šta še jest buras? Ajde sa mnom. Da nađemo. Tražimo hranu? Pokaži prstom. Gdje je veganska hrana? Ajmo. Inače, kad si vegan, to ne podrazumije da ne možeš jesti ljude. Aha. Tako da. Ajmo, vidim plen ispred tebe. Dalim good. Hunter 64. Nice. Dozovi ih mimo ima. Wow. Nice. Knowledge. Dušo, ne mislim da plen dolazi. Još mimo, moraš još mimo da ispustiš. Stop it. Get some help. Wow. Nice. Evo ga. Prilazi. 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 Smetnje. Wow. Njimovi su uspeli. Delicious. Nice. Koji smo mi retardirati. Prošlo je 3 sata. I dalje tražimo neku hranu. Pokušavamo, ajde. Šta se to čuje? Sakri se. Sakri se, Dušan. Mi smo sami. Odgovori. Mi smo sami. Nice. Nice. Vidim noge. Pepsi man. Nice. Knowledge. Wow. Wow. Nice. Wow. Wow. Dušane, približava se. Moraš da se odbraniš. Ja sam vegan. Ja sam vegan, šta radiš ovdje? Pa moj si pek roštilj, ne šta da jedem. Jel tražiš hranu? Da. Ja tražim isto. Wow. Wow. Knowledge. Nice. Pepsi man. Ajde tražimo zajedno. Ajde. Nisam sam. Knowledge. Moram da je objasnim neke stvari. Znači, prvo pravilo, moraš da gledaš na zeleno. Znači, ako je meso bokvareno i zeleno, ja mogu da jedem. Stop it. Get some help. Ako nađeš pravu vegansku hranu, onda će da ti govorim im ove nazad. Dušane, već satima idemo istočno, ajmo malo probamo zapad. Čekaj. Jel ti to čuješ, Dušane? Nice. Da, Čuj sam i To je moj. PewDiePie hrana. Čuj sam i moj. odakle dolazi? Wow, nice. Knowledge. Knowledge.
Wow, nice. Oh, sveta boginja vegana. Šta nam je podarila? Hvala ti boginjo. Žrtvovat ćemo 3 svinje za tebe. Hvala ti. Dušane, veganstvo tako ne funkcioniše. Stop it! Get some help! Jeco, ne trebaš mi više. Jeco, ne trebaš mi. Jeco, trebao sam da te ubijem dok je bilo vreme. Pobedi ga sa svojim najboljim mimom. Wow. Pepsi Man! Stop it. Get some help. Stop it. Get some help. Pepsi Man! Wow! Molim. Dušan, mogu ja da probam malo veganske hrane? Ja kao tvoj snimatelj. Bro, just for the memes. Moraš reći jedan sočan. Volim vlogovat. Izvolim. Ne znam koliko je to dobro, ali Mutni je došao na ideju da spustimo autić odavde, dole. Znači, sa ovih stepenica. Idemo! Idemo Mutni, uspeo si! Napravio je flip, brate. Napravio je flip. Sad će Muti da pokuša levo desno između ovih šipki. Idemo! Dobra mu ide! Još malo do finiša! I ajde, ajde! Evo, fanovi su došli da se slikamo. Mora i Muti da se ubaci. Lepo smo se naručkali i sada ćemo da igramo. Pravila su jednostavna. Ko ne uhvati fribzi. Njegove reči, brate, ja ne mogu da verujem. Ko ne uhvati frizbi mora da radi 10 komada sklekova i šta? Ko ne uhvati ili ko loše baci 10 komada. Zadavit ću te ovako ide gore, dole. Ti da radiš jedno. Ajde. Kome gađaš, jebem ti to. Mutni je usamljen čovječ. Ajde, 10 komada Mutni već vidi. Tako je, bre! Ajmo Saki. Sad je čekam buras da se spusti. Imam slow motion Mutno. Ovako idemo. Dušan baca frizbi Mutnom na razdaljini od malo veće od 20 metara. Ako Mutni uhvati zubima taj frizbi, ja radim 100 sklekova. A ako mu Dušan tom prilikom izbije zub, ja ću raditi 500 sklekova. Aj što ne možeš i ti, brat? A? Možeš i ti, šta? Lepo kako zubi. Ne sme, brat, pogodit ćemo zub, izbit će mi ga. Nemoj, djevojku, ne slovi. Ne moš, brate, izgađa me u facu lik, brate. Spičila na usnu, brate, ne moš. Kako oni? Zub! Ode zub. Ne može bat! Daj da vidim! Ode zub, brate. Idemo! Slovio je! Dobro izgleda. 500, brate. 500. Nema zuba 500, ajde. Bože, ja nemam zub za ceo život, brate. Ajde, broj. Ne mogu, čekaj da se smirim, daj mi 10 minuta, brat. Izbio mu zub, brat. Ajde, uši tim broj. 1, 2, 3, 4, 5. Prva statka je prošla. A? Još 400. Još 400.
Znači, lik mi je otpalo parče zuba, uradit ću 500, makar se ustro ovdje. Da radiš dobro skakao i kako se smeješ. Gdje bi ti bio kraj? 200. Još 40% je odrađeno. Zvanično smo prešli pola, a? Tačno pola. Vidim da si gotov. 300. Eagle Mladena 350. Ajde Mladen, još 20. Još jedan? Još jedan? Čekaj Sakija. S tobom, ne mogu. Lagano, ajde. Ajde, 500 ti jubilarni. Ajde, možeš! Ajde, Mladen, još jedan ti ostao. Još jedan sklek! Ajde, još jedan sklek! Ne mogu da piše! Eto ga, idemo! Ja i dalje ne verujem baš šta se desilo. Al, brate, ali to do ja izgleda. A? Baš to uviđa. Hvala. phone to you. I ljudi, evo završili smo sa roštiljanjem, sad idemo da se spakujemo, ostavljamo kola i idemo da vidimo šta to ima zanimljivo u Panoniji, malo se prošetamo, odemo do centra, do jezera i tako to. Šetamo i kuliramo po Panoniji i odjednom se iza nas stvore masa ljudi. Ništa, ako samo šetaju iza nas. Još niko nije skupio hrabrosti da pita za sliku. To se dešava, Evo, brate. brate, ali zašto? Ja znam. Ajmo da se poslažu na travi, u slovu stuberi da ih snimim. Ajde. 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 Ajde, skaj. Ajde, dođite, stanite. Nevena! Ja se ti! Ima još nešto! S, T, U, B, I... A gdje je R slovo? I, R, I. Moram s telefonom ću. Ajmo, 3, 4 sad! Ko je najbolji? Studari! Svaka čast, svaka čast.